Upravo u tom pravcu bavimo se prethodnih nekoliko meseci kontrolom izvođača koji sprovodi zamenu starih svetiljki, zamenu njih novim svetiljkama, odnosno LED svetiljkama. Do sada smo zamenili negde oko 9800 svetiljki od ukupno 9959 koliko je planirano i upravo do kraja ovog meseca biće u potpunosti taj posao završen. Ono što takođe uprdo sa tim radimo je zamenu upravljačkih mehanizama, njih ukupno 248, odnosno uklopnih satova, koji će takođe rešiti jedan deo problema koje smo imali u nekom prethodnom periodu sa sistemom javne rasvete. Upravo veliki broj primedbi i prigovora naših sugrađana odnosio se da se određeni delovi javne rasvete uključuju ili previše rano ili previše kasno, tako da ćemo zamenom ovih upravljačkih mehanizama apsolutno uspostaviti red i u tom segmentu ovog sistema. Ono što je obaveza privatnog partnera takođe je bila da izradi određenu aplikaciju koja će sadržati u sebi sve pozicije sijalica, odnosno GPS koordinate svake sijalice pojedinačno, ali apsolutno i svih upravljačkih mehanizama, pa je tako će biti daleko jednostavnije planirati dalje razvijanje ovog sistema, što je upravo naša namera.